i ne zovi me, zar ne čitaš novine, zbog tebe sam promenila broj. Aktuelna ponovno, osjeća se slobodno, jer ovaj život samo je moj. Gde se noćne granice, da li gradam uza te, vodite me sveta na sva dobra mesta, da do jutra ostane. Puno komara kanabesa, se pesma stara, da li sa tobom izvoj. Evo, Rada drži zahvalnicu koju je dobila na večerašnjem humanitarnom koncertu u Beogradskom Sava centru i pretpostavljam da ti je to možda najdraža nagrada koju si dobila do sada. Pa imam ja stvarno mnogo ovakvih zahvalnica. Počevši od svoje 7. godine od kad sam počela da se takmičim, pevam na raznim manifestacijama, ali ovako je uvek jedno od dragih priznanja i rado ću ga staviti sa svim ostalim zahvalnicama. Da se sećam za jedno 5, 10, 15, 20 godina gde sam ja to sve bila i šta sam ja to sve radila i gde sam sve pevala.